Gosti večerašnje emisije Šampanjac sa Jasminom Manom su Dragan Marinković Maca, glumac i reditelj, Silvija Salaming, novinar u dnevnom listu Kurir, Goran Čomor, novinar i TV voditelj, večera sa vama, Jasmina, Ana. Dobro večer, dobro mi došli. Silvija, tvoje prezime ne može niko da pročita, čak ni glumci. Da, moje prezime je toliko neobično i već sam se navikla da... Slamnik. To MN je vrlo nezgodno ovo što za izgovor i ljudi stvarno uvek greše. Neka još neko ima drugačije prezime, ne samo ja. Čomor, to je fenomenal. Pa vrlo je bitno to da imaš različito ime i prezime. Jest, ja sam vrlo patio kao klinac. Svi su grešili, znači, a posle kad sam počeo da radim ovaj javni posao, onda mi mnogo značilo, bilo je vrlo dobro. Da. Maso, mnogo mi je drago, zaista, što si moj gost. Hvala također za doći. Ja sam, što bi rekli, ja sam tvoj ljubimac. Da, da. Kakav otmeni stav, da ime, što bi također rekli. Kad igrevam, da. Da li si svesna koliko ljudi imaju predrasuda kad si ti u pitanju? Pa ne, uopšte, da li sam svjestan, svjestan manje više jesam, generalno, ja, ali me apsolutno ne interesuje, jer mislim da je predrasude su od ljudi koji, pa eto, najbliže rečeno, nisu inteligentni, a kamo šta drugo bez obrazova. Da bi mogli da prati tvoj humor, mora da bude... Pa ne, nego nema vezano za mene, nego može neko da ti ne prija. I mene, mnogi ljudi ne prijaju, ništa mi u životu nije uradio, ono što mi je bez zeva, fre. Ali evo, kameraman, kako malo mi je bez zeva, mislim, na primjer. Ali sad da mene neko pita, a kako je ono, kakav je u svom poslu, e, to je problem kod nas. Što ništa ne znamo, sudimo. E, to su predrasude. On kamer, on vezi ga, prvi put čovjeka vidiš. E, to je problem, mislim da ako hoćeš nekoga da karakterišeš, onda govorimo o stavu. Stavi nešto što... A to moraš bar nakon popijene kafice, pa onda možeš kad nekog poznaš bar u tih, eto, koliko možete utraviti. Ja sam isto imala predrasude kad si ti u pitanju, dok nisam jedan put, negde smo se sreli na nekoj televiziji, dok nisam videla te tvoje pametne oči. Ne samo lepe, nego i pametne. Ne, hvala ti, imaš ukusa, dobro. Ja sam od ukusa, da. Dobro, da kažem još da si ti bio student generacije na Glumačkoj akademiji. Da. I da si završio u roku i da si... Sve uvijek u roku, onaj, pa mislim, ja se bavim. Da malo razbijemo te predrasude za ljudi koji te znaju samo iz realitije. Da, ne znam koliko je to... Pa važno je, znaš. Pa mislim, ko treba, ko želi da zna, on zna. Postoji Wikipedia, postoji mnoge stvari. Istina je da sam ja ovdje ušao na ovo tržište. Evo, ovo što je možda bitno. Ja sam 97. napravio, ja sam pionir saradnje Sarajeva i Beograda što se tiče teatra. Došao sam sa gospođicom Strindbergovom, gospođicom Julijom i tada, na osnovu toga je to bilo na bazi reciprociteta, igra u ateljevu 212, poslije toga je atelje sa predstavom Mart došao u Sarajevo, poslije toga sam ja radio i režirao, igrao Krležinog Adama i Evu na kamenju srušenog starog mosta i onda je Mostarsko narodno pozorište, sa Mostarskim, preko Mostarskog narodnog pozorišta, potom je atelje išao u Mostar. Tad sam trpio ogromne uvrede, budalaštine, jer je to iz rata, ono, i tako dalje, i tako kao što je i pokojni Davorin Popović, jer smo ja i on negdje u isto vrijeme ja probili tu kulturnu barijeru sa tom predstavom, a Indeksi su gostovali u Sava centru i taj Džukele, ne nacionalistički, šovinistički, nacionalizam meni nije zlo, šovinizam je zlo, su nas ispivali sa što se izdešavalo. Ali ja sam tad pionir, ali nisam bio Maca, nisam bio TV lice i te kasnije sam ja preko Velikog brata ušao ovdje jer ono osvajaš tržište preko televizije. Došao si iz grada koji nije ni grad ni selo nego metafora, kako ti kažeš, iz Sarajeva. Pa i Sarajevo jeste metafora, govorimo o bivšem Sarajevu, prošlom Sarajevu, jer grad čine ljude, ne zgrade i parkovi. Sarajevo jeste institucija. Znamo sve od muzike pa do svega, neću ga što se tiče. Do humora sarajevskog, pa do prefinjenog. Da, apsolutno. I, nažalost, postoji i dalje ta FGR, fina gradska raja, koja je nezaobilazna i ta neki mikrosvijet, mikroklima na kraju krajeva sve nas i održava. I da opstanemo u svemu tome, u tom nekom normalnom civilizaciji, u tim civilizacijskim tekovima druge decenije 21. vijeka. Znači, ljudi se bave nekim nonsens stvarima umjesto da žive svoje živote i bave se nečim što vole. Lepo. Hvala.
Goran Čomor iz RTS-ove i SBB-ove škole, nije SBB-ove, nego ne, ovo je slučajno lapsus. Ne, nije, evo, to je negde, ne, negde su oni, ovaj, negde su sada ovaj, trenutno SBB i deo, ovaj, vlasti. Za studije B? Mislim ne, ne, studio B, nezavisna televizija tada bila studio B, ali sad u ovom trenutku kako radim za, kao glavni urednik ne, ne, ne. Za Grand televiziju, to smo nekako... Povlačimo u rečenicu. Ovi suvlasnici su i Grand i SBB, eto, tako da u tom smislu ima ovaj... Dobro, ima 25 godina si već u voditeljskom novinarskom poslu. Jesam, da, 25 godina početom ali, na studiju. Ali čuo sam da imaš neostvorenu erosku fantaziju da vodiš dnevnik. Jeste, bravo, erosku. Strašno sam to, zato što u moje vreme kada, kada sam ja počinjao, Mić Orlović i Dunja Figen van Lango, znači, bili... Jesu ti oni bili uzori? Jesu, da, zaista. I kada sam prvi put stao sa Mićom na scenu, na neka tezga, bila 2000. godine, sajam, Nova godina, znači ja sam se tresao, već ozbiljan novinar, ozbiljan, ali znači to mi je bilo nešto strašno. I kažem, strašno sam volao da budem ozbiljan tako da ću, ali odmah me put odveo u zabavu i skroz sam otišao na drugu stranu. Mada ni to nije slučajno, sam bio i igrač državnog ansambla nacionalnog. Dobro, jesu li svi voditelji egzibicionisti? Ja mislim da smo svi koji se pojavljamo na televiziji. Da, ja to uopšte ne krijem, ja volim da se slikam i nemam tu vrstu problema. I mislim da svi zaista, ali sve nešto dozirano i normalno, jel da? Pa jest, da. Ali da smo svi negde egzibicionisti, apsolutno, čim se slikamo i čim se pokazamo, mislim da jesmo i to je tako. Silvija, dobrodošla. Hvala. Silvija nije egzibicionista. I ona je egzibicionista. Ona je bila voditeljka na televiziji jednoj, da? Dugo. Da, doduše bila. Sada radiš u Kuriru, novinarski Kurira. Tako je, da. Da li vi u Kuriru više zarađujete od objavljenih ili neobjavljenih tekstova? Mi zarađujemo od svojih regularnih plata koje mogu da se pohvalim. I koliko ste života uništili? Ajde. Znaš šta, ja bih pre rekla koliko smo života spasli, a ne uništili. A dobro, možemo ima da se pohvalimo time, ne... da, razno razne humanitarne akcije, transplantacije srca. Mnogo dece je, zahvaljujući nama i našim akcijama, nastavilo da živi. Tako da bih se pre fokusirala na to. Ja se to šalim, to je moj omiljeni list. I treba da bude. Da, Kurijere de la Sera. Dobro, evo, naša tema emisije je intelektualna uštogljenost u odnosu prema reality programima. Ja sam, kao i Maca, bila nekad u jednom realitiju i doživjela sam lično na svojoj koži zgražavanje jednog ogromnog dela mojih prijatelja, intelektualaca. Jedan deo me je podržao, naravno. Baš sam pričala Goranu malo pre, da je moj prijatelj Dobrica Ćosić nije govorio sa mnom uopšte i rekao da je poništila si sve što si radila i tako. Ne znam što da kažem, ali dobro vremeno me sve to došlo. Ja se nikad nisam pokajala što bila. I šta mislite, imali li ljudi taj odnos prema realitu, da ti jednostavno unapred osuđuju one koji su ušli? Mene pišu ili? Da, tebe i Macu i sve. Da. Pa evo, da. Pa mislim, danas je najveća demokratija kad imaš daljinski, pa sa njim radiš šta želiš i kako želiš. Znači, ukoliko se to nekome ne dopada, slobodno prebaci program i gleda nešto drugo. Ja apsolutno nemam ništa protiv. Nisam učesnik bio ni jednog realitija i kao glavni urednik mislim da bi sutra dozvolio da na ovom programu, ako bude potrebe, bude i neki reality program. To je vrlo zabavno ljudima, to ljudi vole. Da li je to lažni moral ili jednostavno... To možemo da pričamo, ne samo prema reality, uopšte prema programu i prema televiziji. Ja znam mnoge kolege koji su vrlo fancy voditelji i vrlo neke rade emisijice sa nekim šerom koji je za kanal, a ne za televiziju, prosto, znači, ništa ne doprinose sem sebi, samo slikanjem. To je to, što smo egzibicionisti, pa volimo da se slikamo, a sad neko to ima, pa može da jaši po programu na taj način, a nikakvu gledanost i ništa ne donose. Ja bi pre takve intelektualce i tu vrstu programa napravio neku suspenziju i možda zabranio pre nego reality. Reality ima svoju neko gledalište i čim toliko ljudi to prati, znači da možemo da pričamo da li nam se sviđa ili ne. To je posebna priča. Pa evo, da, Maci imao jedan medijski linč onda kad je bilo okolo pozorišta mladih. Izvinim što sad pominjem to, ali zaista je jako ružno bilo. Mislim, ljudi nisu zaključili da pogledaju ovu svoju biografiju. Ako dozvoliš, Jasmina, to su i predrasude o kojima malo čas pogovorili, jel tako? Znači, neko ko je vrlo školovan, a vrlo inteligentan, znači, ja sam vrlo volao, što kažeš ti, da gledam Macu svoje vremena, da sam tu vrstu humora jako volim. Ja vrlo volim inteligentne ljude koji su duhoviti, koji znaju da nas smeju
čoveka, ali me je kupio više na zabavama, kada su bile tamo one zabave gde dođu muzičari pa sa Marom, kad zapeva i kad Mara onako iznese neku svoju emociju i energiju, to sam jako volao da gledam. Ali da ne odim u drugom smeru. Da. To su predstave. Ako neko ima školu, ima neko zvanje, ima neki rad iza sebe, pa zašto sada recimo znači da to poistovećemo? A sve i tog momenta, znači, ti si određenoj grupi ciljnoj pokazuješ u toj vrsti programa. Pa sada, da li te program ponese, da li odeš na neku drugu stranu, sve je to diskutabilno, znači, mogli bi mnogo o tome da pričamo, ali... Tako je, Maćo, trebalo je da ostaneš do kraja i da ne odustaneš, zašto si odustao? Ne, nisam odustao, dao sam, kako se to, kao povuk, kao kao... Pa to, nisi trebalo povučiš, ne znam kako. To bi bilo trebalo se govorio, odio se mišta. Ne, tu imamo predstavnika medija, Jeste vi napadali tada, Maćo? Ne, nema veze, nebitno je sad, ne trebamo nikoga personalizirati, ali... Ono što je jedan od nonsensa svega toga jeste da je UDIS, Udruženje dramskih umetnika Srbije, čiji sam ja član od 98. upravo nakon tog gostovanja u Ateljeju 212, kad smo bili na bazi reciprociteta i poslije to, ja sam bio spoljni saradnik Ateljeja, igrao u sjasat predstava i režirao i igrao u Ateljeju i bio sve vrijeme i tokom bombardovanja i tako dalje, i član UDIS-a. I on kao, to je skandalozno da tada, jer... Oni ne znaju da sam njegov član. Poslije, kao ja, izvini, nismo ono, mi zaboravili. Znači, jer je to 98. To je baš iz Brezda. Pa ne, to je klasičan primjer o čemu danas pojma nemaju. Nažalost, ti ljudi, ta administracija, to udruženje, jer znam se šta su udruženje, oni ne bave se svojim ljudima. A to je i razlog njihovog postojanja. No, danas smo sudionici, htjeli mi to priznati ili ne, novinarstvo kao ESNAF je najviše pretrpjelo u posljednjih par godina, ja jako cijenim tu profesiju, međutim postoje neki ljudi koji, ajde, postoji, ne mora škola, te ničemu ne može mene neko naučiti glumi, može mi dati zanatske postulate kao i vas novinari i tako dalje, pa radite neke stvari. Znači, danas je, Srbija je puna tekstova, svi znamo šta se dešava u parovima, kao što smo znali šta se dešava u farmi. Jedne novine nije Kurir, ali slično, mislim, sličan format. To sam pročitao i to je onako skandalozno. Jeste da je pokojni Predrag Brzaković, koji je bio istaknuti sportski radnik, za vrijeme još one zemlje, golman je bio, i naslov je umro učesnik Dvora. To je onako za svaku osudu. To je naslov. Znači, to je naslov. Poslije kažu oni da je on bio, ne znam, istaknuti sportski radnik i tako dalje u tekstu. A znam se vrlo dobro da ljudi čitaju naslov i naslov jeste takav, znam, imam konflikt uglavnom s urednicima, jer urednik namjerno daje da šta proda. Malo jeste ovo neosporno da mediji apsolutno učestvuju u uspašavanju mnogih stvari i pokazuju neke stvari na koje treba pospišiti, poboljšati i tako dalje, ali ima i stvarno neke stvari koje totalno te urnišu, tebe kao pojavu, kao osobu, ali Bože moj, treba se izboriti s tim, vremena su teška, ali ja se isto ne stidim da se vratimo na temu, ne stidim se učešća u... Reality show je licenca strana, Alec Baldwin je bio tu i tu divne stvari. Ono, mi smo, govorim za Balkan, generalno ne... Uspjeli su urnisati takvu jednu licencu kod nas, zato što je stavljen akcenat na svađu i seks. Kao da djecu donosi seks i, mislim, svuda to. Ja sam vidio s one strane ekrana i vodio, ne znam, Velikog brata i ovo i tamo bio i učestvovao sve u tome. To je jedna ozbiljna, to su ozbiljni sociolozi i psiholozi namaštali i nije vrlo jednostavno, poznaješ to i to je u redu. Međutim, ne vjerujem ja to publika traži, nego ono što im plasiraš, čim im mozak ispiraš, onda oni... Da, ispiraš im mozak. Faktički, ispiranje mozga i sad, evo sad, gdje je Burek, recimo? Znaš da ima par suicidalnih slučajeva u svijetu, koji su odjednom po ovo 2-3 mjeseca igraju sa ljudskim sudbinama, ne samo reality, već i ove, ne znam, takmičarski, jedino, evo, ja sam to nedavno napisao, pa su me napali kao za X Faktor, ne, grand produkcija je jedina, ja respekt, ja sam igrao, ova učestvo operacija Triumf, gdje su ti ljudi koji... Ali zaista nestanu, kao da... Ne, pa tako, potrošna roba igraju se sa ljudskim životima, to je nepristojno. I ovo je bitno, sad, znaš, gdje će sutra biti Tatina, Frejonović, Šeta,
pitali su je ovo, šta je, nema veze i ništa, sad opet ona je gola, nema, kao vrlo brzo, ne znam, je, užasno je malo. Novi će mentalno Maco, boleti. Maco, hoće nam otvori šampanjac. Evo, ja, hoće, da, tam, samo da pitam da, ove Silviju, da li je ove, da li je u redu što, što recimo novinari danas nekako stavljaju potpuno nebitne likove bez lika i dela, negde ih forsiraju, negde samo da bi prodali novine. Da li bi trebalo neki minimum moralnog kodeksa da se stavi neki, neka crta ispod koje ne treba ići? Jer zaista neke potpuno, mislim, negativne osobe koje, mislim, mogu ipak da... Zašto njih forsirati? Misliš da se popularizuju osobe da, koje to da, nisu zaslužili? Ali totalno koje nisu zaslužili. Ja nisam onaj koji će suditi lako baciti kamen, ali zaista ima mnogo ovaj, u posljednje vreme. Da. Ja to više gledam negde kao predstavljanje društvenog fenomena. Aha, znači, kao da društveni fenomen. Ovo je stanje Srbije, je li to? Na neki način, da. Nažalost, i jeste to stanje Srbije, svakako. Jer da nije... To što Marić ajde, kaže, jeste ovo... Bravo, bravo. Sad čuje se samo izgijem to. Ja ću ovdje, zato čizne, mogu ja samo... Pardon, samo izvini. Ništa, ništa, samo. Ovaj, Marić to baš fantastično analizira. Jeste, on kaže, je, ovo je stanje Srbije, jeste, zaista. Što on ima jeste dosta tog sarkazma, ironije i vrlo ovaj, lepo izanalizira hvala čitavu tu sliku. Ja se potpuno slažem sa time što on kaže. Međutim, evo kada si pomenula ovaj, reality i sada parove koji su negde najaktuelniji, šta se meni sviđa tamo? Stvari su nazvane pravim imenom. To znači, ako je neko starleta ili prostitutka ili osoba bez zanimanja ili starleta čak u usponu i tako dalje, znači oni su to što jesu i ponašaju se u skladu sa time i nisu u kabinetu direktora nekog javnog preduzeća kao sekretarica ili asistent ili negde sutra državni sekretar u nekom ministarstvu i tako dalje, kao što se i dešava. Znači oni su tu gde jesu i to je njihov limit i čini mi se da neće moći da uđu na velika vrata na neku funkciju koja nije zaslužena. Pa dobro, to je ono što je dobro. Osjeći u realitu, živeli. Ne, nego niko više. Delo je kao da neće ih niko više ni uzimati za ozbiljno, niti mislim da će moći da se ovaj, na velika vrata pozicioniraju na tako neka važna mesta. A nažalost, mi imamo toga. Mi imamo osobe koje su i sumnjivog morala i niskog obrazovanja i bilo kakvih drugih sposobnosti. Ni obrazovanje nije nešto što je da, uslov pošto poto. A nalaze se na određenim mestima, ovaj, na vrlo visokim funkcijama, imaju visoke plate, mi ih finansiramo iz našeg poreza, budžeta, novca koji plaćamo državi. Tako da, reality, evo konkretno parovi, nema laži, nema prevare. Na neki način, mislim, to je kako vidi, jeste, tako mi deluje. Da li... E sad, druga loša da, strana svakako jeste da negde postoji taj loš primer koji mladi gledaju, deca, mislim, deca, 11, 12, 15, 18. Mislim da je problem, nema veze, ako se postavi stvari na svoje mjesto, kao što i jeste da, ovo, to što ne mora da znači. Ko je prostitucija, najstariji zanat, nema veze, ne treba stvar gledati, onako neko valja i to raditi. Svaki posao treba cijeniti. Svaki posao je pošten. Ne, budimo realni, tačno, vrlo valja, ono, budimo realni. Međutim, u principu, mediji glorifikuju te porničarke ili te promiskuitetne osobe, pogotovo ženskog, nazivajući i tim, ne znam, imenima sad kao što je, ne znam, ali se one suštinski glorifikuju. Nema da ti prema njima imaš taj istina, odnos, nego ti diješ, dižu se na nekakav pijedestal, postavljaju im se pitanja, yeah, one odluču, jer kad jedna od starleta kaže da, da ona ima, da nju djeca vole i ovo, onda mene napadnu kad ja kažem da mi je drago što nemam čerku, jer mi bi bila, kako ja njoj, oči moje da kažem djevojću u odrastanju, bez obzira djeca, kad djeca, mi smo 7-15 bili, mislim ja, pardon, ovo, to je nas dvojica, gdje ste mlađe, ovaj, a sad, mislim, klinci od 10 godina, moj lav, on je već, oni su pred, to sasvim, apsolutno dva različita svijeta smo, mi i oni. No, evo da imam djevojčicu od nekih sad, neko, evo, teenage varijanta, ušla 12-13 godina i sad ona postavi ti pita, ajde, oči moje, sam naučila ovo, što ću ja ba učiti, ili bolje uđem u Kenjer, opalim selfie, malo sam ovako to, i ovaj, ima više prijatelja, gotive me, popularnija sam, lajkova i svega tih budalaština.
I mislim, ni ona odrasla, ona jeste mnogo zrelija nego što smo mi bili u njihovo vrijeme. E, to je problem, i tako te starletice kažu da one imaju armiju svojih tih djevojčica čiji su oni idoli. Fanovi, da. Jeste. Ali sve nisu to bilo, ako dozvijek. Sve fan do fan. Evo, ja sam pre neko večer, znači pre 3-4 večeri sam upravo sa jednom učesnicom parova. Bio u hotelu? Ne, ne. Bio u tržnom centru. U sobi 22. Gde sam sa detetom bio da večer. Bila je prisutna, znači niko od prisutnih nije prišao da se uslika sa njom, čak su vrlo podozrivo i onako zgađanjem gledali, znači u tom smislu. To mi zna. I šta se sad događa? To je ova priča, znači mi sada glorifikujemo i pravimo neke zvezde koje ničim izazov, znači ima karijeru čovjek, pišeš knjige, zato si bila u realitiju, ima znači neke predstave, da, filmove, tako, znači i razlog je zašto si ušao. Oni nemaju ništa iza sebe. Šta se događa kasnije? Vrlo će psihološki da obole ti ljudi koji mnogih je, ne želim im, tamo poslali, ta pretarana doza slikanja, enormne trenutne popularnosti, to kao pljusak letnje kiše, znaš, on samo to osveži i ode dalje. Da. I oni postaju sad posle toga vrlo, vrlo nesretni i depresivni. Gde ćemo i šta ćemo dalje? Pa, to je pitanje, ja to ovdje znači... Mat sam opet si rekao da je to posle neki uzor. Jedna devojka sad u parovima kaže drugoj, ti si ljubomorna na mene što sam ja spavala s dvojicom. Znači, a ti nisi ni s jednim. Mislim, pred milionima ljudi. Ne spavala u životu, nego spavala u tom realitiju. Ali sad je otvorena nova Pandorina kutija, znači mi su bili na farme. Ja mislim da je od moje farme, ti si bila poslije mene, jel? To je akademija nauka bila. Da, pa farma je bila. Ne, ali bilo su ljudi, su bili Zorica Brunsvik je osoba koja proda, ne lajkova i to, nego proda tih ploča. Znači, govorimo o nekom radu. Svaka roba ima svoga kupca, ali ona zaista ima pjesme. Firči, jedan VKV. Mislim, kasnije mnogo teže su izabirali ljude kao ja. Mnogo teže su ljudi i nekih ljudi koji imaju iza sebe stvarno nešto. I mislim da je u mojoj od farmi u kojoj sam bio prisutan, da je tad krenula degradacija svega toga i pokušao da ćemo li vidjeti ubijstvo live, ono, 24-48, ko će koga nabosno vile i tako dalje. I onda je to krenulo i to se to tada nekako samo od sebe ugasilo. Do pojave parova gdje je Pandorina kutija otvorena, koja je bila ekstremna u odnosu na sve do sad, jer je to skoro pa pornografija. Ali se bojim da nam da sad daj neki novi pravac i neki novi put kojim će da krenu i ostaviti. E pa sad ide septembar, da se nalažemo, septembar ide i brat će novi. I evo, sad bio sam nedavno velikom bratu u kući s kolegama bivšim, dok sam bio u kući. Emotion, i tamo sam vidio Slovenci, tamo je jedan travestit, sve ono ima grud i ovo, on, pardon, to, ali malo rukice, vidi se. Ono, mislim, pošto ja bio na Tajlandu, pa znam ovo tranđa, kakav, vidiš mu po tabanima i po rukama. Ali dobro, i sad ide novi brat, ide farma od 1. septembra. Čime će oni sada da konkurišu parovima? To znači da će nevjerovatnije... Ubiće parove, sigurno, pa mora. Ići još neki eksplicitni sadržaj. Pa mora, ali Pandorina kutija je otvorena i sad ide... borba za prevlast. E sad, sad je stvar koliko će biti atraktivnih. Mislim da se parove već sad gase, trebali se ugasiti, jer on je jednostavno Happy televizija opstaje na osnovu njih, odjednom se ustoličila. 4 puta im je povećan rejting u odnosu na ranije. 4, ja, tačno 4. Eto, znači, to je princip, znam ja ovo, pošto pratim te share-ove, rejtinge i tako dalje, ali vidjet ćemo šta i kako i dokle to može ići. Mislim da... Koliko se oni sami nude da ih slikate u nekim provokativnim situacijama i da ih... Pa ima toga. Nažalost, ja sada konkretno ne mogu da odgovorim, jer ja inače ne pratim rubriku Stas u Kuriru, nego Društvo, pa ne znam tačno te detalje, ali u suštini i ima toga inače u medijima, ne samo kod nas, nego... jednostavno vole da izazovu pažnju na bilo koji način. Znači, uradit će nešto što čak nisu ni planirali, mislim da je planski u stvari. Ne slučajno, nego planski, hajde sada ću da uradim nešto što će da izazove neku veliku pažnju. Znači, ne biraju sredstva. Veoma često te poznate, instant poznate ličnosti, trenutno poznate ličnosti po sezoni, godinu dana ili tako nešto vrlo kratko, bez konkretnog zanimanja ili dostignuća, stvarno ne biraju sredstva i naravno dešava se da su spremne da urade bilo koju glupost, da se slikaju na bilo koji način, ne bili izazvali nešto i ušli u novi. Ja mislim da i današnji sve novine, ove su danas objavili su da ovaj... Dokle to ide, tako da je ova ponudila seks samo ako ostane u parovima njen partner.
I to se dogodilo i oni su ostali, evo, sve novine su danas objavile, upravo to, znači, to je to o čemu pričate. Da, da. Znači, nude se, verovatno se nude, evo, bit će toga. Dobro, ali nije samo instant. Mi smo onaj sudionici, generalno, svjedoci, pardon, stvari da, evo, poznamo, da ljudi koji nisu manje više, koji su eto na tom nekakvom estradnom nebu ili kako god, ali koji su zarad tog, po meni, jeftinog populizma, stavljaju svoje totalno privatne stvari i stavljaju to, mislim, država ne funkcioniše. Danas sam bio nešto kod nekih socijalnih radnika iz privatnih stvari i pitan kako je moguće, ne mogu, mislim da je onaj... Znaš, ako ti čitaš u novinama, znamo ovo, da dijete, ne da, treba ga ubiti, bilo je toga. Mislim, socijalna služba da treba da tu država da reaguje. Da, apsolutno, jer to dijete je jedna kolateralna šteta dvoje bolesnika koji imaju potrebu za tim jeftinim populizmom i to je, znači, nije samo ovi instant, ovi ludaci, kako ja i već i ozbiljni, mislim, ozbiljni ljudi koji su već godinama, koji su napravili karijere, jer je to jedna bolest. Da se nalažemo, znamo ih, to je bolešćina, ako ne izađe danas u novinama, on je u ozbiljnom problemu, ali strašnom, tako da su prespremni na sve i to kada, evo, znamo svi koliko... Šta košta, ali kada... A da li može, recimo, jedan reality da uništi nekom život? Recimo sad da ga obeleži trajno kao nekog negativca i da, ne znam, da napravi neku katastrofu i da bude završena njegova svaka karijera? Ne bih rekla. Ne, ja mislim sad više ništa da ne može. Kod nas više, je sve nije ni tabu, vrlo kratko govori pamćenje. Kod nas nema ni političke smrti, a kamo je estrada. Tri dana čuda i gotovo, sutra će već dobiti. I uopšte nije isključeno da će mnoge od ovih sutra biti savjetnice neke. Koleginica malo čas rekla. Ja to isto mislim. Zaboravit će se to. Misliš na ove strujne udare, jel? Da, da, da. Ja to isto mislim. Da, da. I da znamo svi, niko nije budala, ja ću na te ove balerine, šatru. Naš, ba to jeste, ono, naš, mene su tad, u to vrijeme su mene onako urnisali su. Opet, ja završim na državnom dnevniku 7:30, ja završim, minutaža je mene bila veća nego, ne znam, ta glavna, majke moje, kako me krava udarila rijepom po glavu dok sam je muzao, jel? Ovo, nije, je išto je kao problem. Šta bi Goran dao da bi u dnevniku? Da, da, da. Šta brujetelj, ovim. Ovaj, evo, 7:30 ja i ovako stavim, ja ne mogu da vjerujem. Znaš, da li sam ja predmet... I na kraju, ono što sam rekao, evo, recimo... U državi gori, a... Gori kao mene, kao on ide, isto kao da je ubijica, da ne znam šta. Ja sam rekao ovo, molim vas, dajte mediji, svi ti pisani, rekli ovi, samo ovoliko prostora, bilo kom teatru godišnje, bar jednom, kao što ste u to vrijeme, meni, nikad niko više, poslije toga kad sam dao, evo, hvala, ne treba, jer i ovi glumci, nešto nisu bili, radost, ne treba, više je završio, ja sam ozbiljan menadžer, sam dobar. Ali tu je, ako dozvoliš, Maco, i tu je problem kolega Ljubomora, da si postavljen na mesto direktora i glavnog... Ja da su oni rekli, Maca, ja im doveo sve, ZK, Zagrebačko kazalište, dovuko bi novac, dovuko bi... Splita, Zagrebačko gledalište, tamo sve gdje sam igrao i gdje znam i te dan. Ne, ne, oni vole to da se učaure, jer će njihova sumnjiva reputacija, i neznanje koje imaju. I neznanje i to ničim izazvan što su tu kolege, nikad niko, i niko ih više nikad nije spomenuo. A najgore je sad bez zve primjerka, lutkar, najstarije lutkarsko pozorište u Srbiji, nema ni jednog zaposlenog lutkara, tačka. Strašno. Gdje mi živ, kako je mi živ. Nema veze, ja sam prošao i meni bio treći udarac, slagano sam ja kroz njega prošao. Prvi mi je bio taj kad sam bio pionir saradnje na stubu javnog srama, treba ga ubiti, on će to ovo i pokojni Davorin Popović. Tako da ono, čovjek se nekad i navikne, nažalost, na te budalaštine. Ali mislim da ovo, ti si mi onako, podigla si rejting Kurira u mojim očima jako mnogo. Respekt, hvala ti, Dragan, što ste upoznao, ti, hvala ti, hvala i tim što... Ne, ozbiljno ti kažem, na stranu, sve ja razumijem, ali negdje kad ti udariš ljudima samo ovo, na kašiku, kad ti, možeš ti meni reći da sam bludnik, svodnik, narkoman, ovo, ono, ali ako ti to može uticati na posao od koga žive tvoji, onda je to, to je taj problem, i to je taj reality, i to je negdje, vi sad svi govorite, mislim, govorim, ono, ti si tu predstavnik kao medija, ne mislim što na tebi, na tvoj list. Ali govorim, ono, znaš, sad su oni odjednom bitni i kad to prođe, onda umre učesnik dvora. Ko papak nakav, da je ono, znaš, i odmah i pljujete ga, ovo, on je taj, ova, vječno ne izlazi iz rijadna, i tako dalje. Ali treba se naučiti, ovo je ozbiljno bolan i težak
bilo koja javna ličnost i to je ono što ja kažem, evo kao neću više moću su dama piće, ako sam javna ličnost, nisam javno dobro. Bravo. Očimo ima toalet javni, on je markica ili koliko je već, 20 feninga, nisam javno dobro. Ali moramo se navići na svašta nešto što uzdravno živjeli, mladijenci. Živjeli mladijenci, ali evo više, oči ti, oči ti. Tombe la neige, tu ne viendras pas ce soir. Koliko je teško to ateriranje iz sveta gdje se podrazumevaš sa intelektualcima, nekoj intelektualnoj sredini u srodnom udruženju, to ateriranje na svet zabave i površnosti da nekim ljudima treba ipak prevodilac. Koliko je tebi zabava to teško pada? Zabava uopšte nije površna. Znači, ozbiljno to mislim, zaista. Znači, vrlo trebaš da budeš talentovan i vrlo obrazovan da bi radio dobru zabavu. I to ćete podeliti, moje mišlje, sigurno sam u to. Dobro, naravno, ja mislim samo na zabavu, nego prosto na tvoje goste, jel? Neboj, ako ćemo da se vređamo. Živjeli, bolje da nazovimo. Zdravi, živjeli. Ja nemam to vrstu problema, ko su mi gosti i kada, mislim, dolaze zaista... Svi su bili koji nešto vrede i koji i ne može svako da postane ime i prezime, tako? Apsolutno, svako koji je napravio nešto što bi... E, to mene zanima, tvoje mišljenje. Svako koji je nešto napravio, da ima neku armiju ljudi koji ga prate i vole, apsolutno je dobrodošao. To nije slučajno. Da bome, da li ga neko voli ili ne, to je sada već diskutabilno. Kažem, opet promeniš, tako da... Ali znači, kod mene mora da dođeš, ako si pevač, moraš da znaš da pevaš. Ako si javno ličaš da imaš neki razlog, kod mene se neće pojaviti ni jedna. Nijedan učesnik ovog realitija, prosto, nemaju šta da kažu. Znači, zaista nema potrebe. Evo kad ti vidiš, izvini, molim se prekidam, kad ti vidiš, recimo, dođe ti pevač mlad. Dobro. Nova zvezda, pojavi se lep, pametan, sladak, sve ono. Da li možeš odmah da proceniš hoće li opstati? Vrlo mogu. Kako? Šta treba da... To se prosto, što bi rekla, da apostrofiram Atina Ferrari, otmeni stav harizme. Tako? Kaže, imaš otmeni stav harizme. Je li to kad se obraćala srpskoj popularnosti? Srpskoj popularnosti. Kaže, novinarka mi je prišla sa otmenim stavom harizme. Srce ti, ljubim, šta reče, rekao sestro. Ali nema veze, sad idemo dalje. Znači, opet smo dali neku pažnju, evo, znači mi o tome polemujemo. Ali samo iz kog ugla, normalno, moraš da zaštiti ovu. Znači, mi imamo dobrih pevača, apsolutno, znači, kada je Grand produkcija u pitanju i uopšte šira, evo tu što smo pomenuli, operacija 3. Šira popularnost. I operacija Triumf, X Factor, to su zaista sve dobri vokali, ali svako od njih pokaže neku energiju koju ima na sceni i neko znanje. Imaš opasnih vokala, vrlo dobrih pevača koji ništa ne mogu u životu da naprave. Marija Šarifović dođe kod mene, otpeva Pukni Zoro, znači rasplačemo se svi, ja kažem, Maro, sestro, brate, ženiću te, šta god hoćeš, znači samo kaži, jer to je takva energija, znači posle, znači, ne znam koliko, 10 dana, milion i nešto pregleda bude. Znači, to neko ima ili nema. To je prosto, a ja sam i kao žiri, kao član žirija, mnogo puta to mogu da ocenim na sceni, jer to se prosto čuje i vidi, znači, tu nema. Vidiš kad uđe ličnost, tako je. Pa bila je ona lepa Brena, pa lepa Lana. Apsolutno, bravo. Znači, ipak se zna da je Brena, jel da? Pa dobro. Nisam Brenin fan, više sam Saša Popović. Pa dobro, rekli ste da mu pokloniš knjigu. Da, taj čovjek mene apsolutno genijalan. A ja ću ga natrati da pročita. Neće proći. Ti ćeš da preporučiš da bih gostio emisiju, da. Dobro, Marco, samo još nešto me zanima. Koliko se ljudi u toj zatvorenom prostoru, recimo, realiti promene? Da li stvarno dođe trenutak i posle kog vremena kad svako mora da pukne negde? Pa to vi više mora da date iskustvo. Pa dobro. Ne možeš ti sad, bez obzira koliko je svjesna kamera. Sreća pa sad je na vrijeme bio. Nedavno sam bio kod nekih, to je sad nešto tražim kanal i ima u liftu. I u liftu posljednje vrijeme stavljaju. Tako da će nema ni seksa u liftu, to su neke traume koji mnogi, jel, to je bilo u naše vrijeme lijepo. Šalim se, treba biti spreman, Orvelova 84, to je sasvim stvari. Mogu ja vas nešto da pitam sada? Kako da ne, ajde, malo upreuzmijem, mislim. Neću da preuzmijem, nego šta je mene recimo zanimalo? Poznam te ljude sve koji su bili unutra i sa mnogima sam sarađivao, imao neku kontu, znam dosta o njima, kao i svi vi. Ne moraš sve da poznaš, ali šta je pitanje? Pitanje je da ti znaš da gledaš nekoga, znaš ga iz nekog života van, znaš kako radi, kako razmišlja, vidiš da se folira, vidiš da ima neku taktiku, ali dobro i poštujem, ima taktiku, pa i to poštujem. Ali ti znaš da on obmanjuje javnost i znaš da
da je vrlo licemeran u tome što radi i sad ti kao trebaš da izdržiš. Ako se zakačiš i ako kažeš to, ti si onda grdan. Jer yes, pobog, ona je zvezda, on je zvezda. Nije samo zvezda, nego je... Ovdje ljudi vole žrtve. Kako to? Ajde to mi objasnite. Kako to izdržati? Kako to izdržati, recimo da... Kako, Eran, imaš svoj film i voziš ga, nema potrebe, jer rektalni alpinizam i to, i na kraju krajeva... šta? Rektalni alpinizam je jedno zlo strašno. Mislim da onaj... Pa, tu si, malo prije smo govorili da su ozbiljni sociolozi i psiholozi, to nije, evo nas, evo sad ovdje, i evo, ali mjesec dana. A nemaš uvijek cigare i ovo valjat kao za rat, imaš igrice, znaš, ono nije sad to, jedi, pije, veseli se. Tamo imaš ljude s kojima ti mu nešto kažeš, ona se odbije ko zida, znaš, oni ništa ne razume, znaš, da, drugo, jednostavno stvar, ne razume tvoj kumor, ja ne znaš neke tvoj... ljude, a treća stvar, ti za vrijeme nedeljnog ručka sa najrođenijim odeš kod nam i pa se zna, ajde, ba, mama, ne mogu tu, molim te, mrkvica je zdrava, yes. Pa bola nije zdrava, lavu nije, mene više, ja sam oslepo sam, znaš, ali ono, pa se postađa s majkom rođeno, ajde, ona nije to, i tako da, kamon, sad s ljudima, pa ko što sam ja, naš, Jerane, pa jel ti izvin, piškiš, limonad, pa hoću staviti, Jerane, koga ti gluniš. Ja zamolim, recimo, jednu pevačicu, Gorane, recimo, preko puta mene sedi ručamo i on, pored nje stoje, recimo, viljuška, onaj, fioka sa viljuškom i noživima, mislim, sjajna, sjajan čovjek, ali ja kažem, molim te, dodaj mi, mislim, postoji tu, i ona skoči, ja misli da ja nju zeznam, razumeš? Ne ponižavam, znaš. Pobogu zvezde, kako sad ona treba da dobijela? Ona ustani sama, pa ja treba dobit ćem ceo krug da bi uzela, znaš. Ja kažem, daj mi, znaš. Eto, ima sve, ne možeš se pretvarati, znači, ovo, moraš kući negdje, ozbiljna je to priča i ono, kao što je uvijek se govorilo da je vojska i zatvor ozbiljne životne, ona, govorimo JNA, što bi ja rado vratio jer nestaće muškaraca, apsolutno. Da, to su specifične okolnosti, ljudi se potpuno promene i ovaj, budu mnogo drugačiji nego što inače jesu, a što je nekako i normalno u zatvorenom prostoru kada nemaš svoje navike, nemaš mogućnost da se isprazniš na neki način na koji bi inače ne vidiš svoje prijatelje i ostalo. I pretpostavljam da ljudi uđu u neku sasvim drugu ulogu, a što je na neki način možda i normalno, jer ja ne znam, nikad nisam bila zatvorena u tako nekom prostoru pod ovaj, ispred kamera i radiš, znači u okruženju sa ljudima koji ti ni ne prijaju, koje nisi ni birao. Da. Tako da tu ima, mislim, baš se namjerno to i radi, da bi došlo do te neke negativne interakcije, da bi došlo do svađe, da bi došlo yes. do što više tih negde konflikata koje na kraju krajeva izazivaju pažnju javnosti. Gore od toga što nemaš ni sa kim komunikaciju, jeste što ne možeš novine da pročitiš. Jedan red ničega. Što ne znaš šta se piše o tebi i nešto samo što se piše. Ne samo to, nego ne možeš knjigu. Ja sam sve naučila na onom kad sam takmičenju iz poljoprivrede. Zato što mi i ona knjiga bila dragocena. Ne možeš da veriš, to je strašno. Recimo u Velikom bratu te ne daj spavati dok se ne ugasi svjetlo. Sad ja malo ključ nema. Znaš, a ti ručaš malo ključno. Znaš, to su pravila igre na koje pristaješ. Na koja pristaješ, od ova spava, onda, a sad, kao je kakav ovo, pa mislim, ali dobro ima tu, a ovo da kažem, onaj, mi sad nešto govorim stalno o negativnom kontekstu. Bilo je sjajnih stvari, preduhovitih, recimo mi u Velikom bratu, kad smo bili škola, prvačić, i sada veliki dad, brat, da, ne znam, Gačice od Goge Sekulić i Bruskalter od Olje i Karleuše, da mi kao prvačići to, analiza pjesme, subjekat, domikat, tragedikat, i ono, pridjev i ostaje, znaš, a mi u onim školskim, i totalno duhoviti i lijepo igrali Zuce, Koklin, i odjedno mi majkim uđeš u taj film. I ima prelijepi stvari, te igre su dobre, međutim, upravo to što sam rekao, produkcijske kuće, ovdje traže to krv, bol, patnju, poniženje. Kad bi onako mogu da im umre u realitiju, još ne, ne, ja poniženje to bi bio hit, znaš, i seks, uživo. Što mislije da je gledanije od dobrih igara, zdravih zezanja, priča, nemoj me maltretirati, ponižavati kao čovjek. Jeste. Mislim da ne. I osnovni princip nacionalizama je bilo pljuvanje i tako dalje, neke stvari koje nisu dobre gdje ti ne možeš odreagovati kao čovjek. Da. Jer neke stvari, znaš, ne možeš prijeći preko njih. A kamere su tu, a onda novac je u pitanju, znači da se nalažim, ja sam izvin, zbog novca, kralj, znaš, ti si ušao, pa kad je Marija trčala za mnom, kad sam ono papku išću po krevet izbacio, znaš, ona kada je nemao ba sad na 5 dana past i nema para, znači nisam tu, znači znaš da se zbog novca.
Ozbiljno je to, ne do Bog nikome, ali ima... Ali to traume ti ostavlja trajno. Derneka, to što se derneka, ovo, da. Ne dam bolu, da me da, to, da i to je neki dobri staj gdje su raja. I ja gledam sad kad ono na realitiju ima to, pa ovo, moja mama kao i ovo meni, ko da mi je kaže neko u kući? Ali yes. Negdje gdje je dobro, nešto što je bilo lijepo. Ma ja, a ovo gdje ono ne vole ljudi, svi polaze od sebe. Kad vidiš Bela negdje na ulici, pa ja se skloni, ne volim, galama, frka, ovo, ono, nemoj majke tvoje. Ovaj, ja sam se uhvatio sada da recimo odgledam, da vrtim kanala i da odgledam i kako je mirno, otplatim nešto. Kako krene galama što kaže Maca i kako krene neka vika i ja prebaci to. Jo, ma neću, imam svoji problema. Ma ne, da, nećeš da vičeš na mene. Ne dozvoljam da mi prebaci. To čoveka do čoveka. Da. Mnogi ljudi se baš zaustave u trenutku kada je tu neka tenzija, neki konflikt da. I onda to najviše da. Privlači pažnju. Zaista zavisi od temperamenta, yes. Od uopšte tvojih usmerenja, šta ti je fokus i ostalo. Od nas se ljudi, zato što ali mnogi ljudi baš tada... Ne zaposlen, on nema šta da radi, da je on na zapadu, sve jer padne im pruđu. Da, sve to, brate, to ljudi koji nemaju svoj život. Ili ipak, ja imam donekle svoj život. A kažu da su mi bolesti što su bili unutra. Nije baš što nemam. Da, ja ne mislim da je to pravilo, stvarno ja ne mislim. Kažu da su mi bolesti, ne znam ko je bolesniji, onaj što mene gleda, on je vojajer ili ja što sam okazio. Ti si egzibicionista, to je našao sam. Čovjek je prešetaš ulicom i gori svetlo da što on prizirme, da ti kao ono, kako mu je namještaj, kakav je držav. Da nije nagno ženo. Malo se udar po ljublju, u Italiji samo ono, ma ke kaco pa i odašli ljudi. Ne, ovdje su se savraća i svi, i oni koji voze. I sako, auto, on odgleda sve. Kako vidimo, gledamo, prokomentarišu, jes dobro. Ovo, nikad proći krak, kod nas mora sve mahalac pogledat. Mislim da je za ove naše prostore obrazovanje jedina nada utiha i spas. Da ti ljude sve ovo gomilu nepismenih, neobrazovanih, ove stoke koje mi je nekad bilo žao. Stoka, pa u čemu sve mu vidim opet nešto zecka sa oružjem. Sad možda ono radikalno idem, ali mislim da je to nebitno je. Znaš, ono, nedavno je bilo to, ovi budalaština, ratova i svega to, opet, ono, pa stane, a to može samo stoka, jer sve te bedastoće, evo, bili smo primjer sad ovo Makedonija i ovo, to slavljenje, glorifikovanje, ovi na ovoj strani, ovo i tako dalje, ti stvari se trebamo bojati, ovo manje više, ova porničarka, starleta i ovo, jahtačica, ovo, Severina, super, odlično, bez mene, ali to je benigno u odnosu što proizvede ta gomila stoke neobrazovane, govorimo o ratu, ratnim dešavanjima, začas ovako se to podigne i stane. Da, i nisi ni shvatio što se dešava zapravo. Da, imali generacije da propusti jedan rat. Ja sam dva imao, bio u Sarajevu ratu, došao ovdje u Beograd, ova majmun me bombarduje radi slobe ili Bagdad uništi grad iz 1001. noći zbog brke, jedno ubije brko, ako ti brko smeta. I tako dalje. Tih stvari koje mogu biti mnogo grozne se treba bojati. Ovo sve o čemu mi pričamo je smiješno. U principu je benigno. Gorane, ko te bi bio ovako, ko te bi od gostiju uvek zanimljiv, recimo, kad ti dođe? Znam da su ti svi dragi gosti tvoji, ali... Ja zovem ljude koji mi energijski prijeju. Ko je duhovito od pevača, recimo? Matići su jako duhoviti. Jel? Da, strašno. Njih ne poznajem. Matići. A, ja. Da, jedan i drugi. Jedan i drugi, jesu. Preduhovit. Strašno. Još duhovit od pevača. Pejović je, recimo, jako duhovit. Onda, da, ne znam, sad recimo... Oni liči na onog Andriju Milošića. Jedne da su isti imen. Ne zovem ko mi ne prije uopšte, ja to tako radim. To je super, da. Znači, prosto naprijed sam da mogu da imam taj neki odabir i da želim da mi bude dobro. Da bude tako onda dobro i gledalcima. Da, ovdje je dobra atmosfera, da. Tako je. I tamo je sjajna ekipa ovoj emisiji u kojoj sada si na Pinku. Audicija, pa jedna plemenita emisija. Sve četvori si se super. Pa diametralno suprotni. Dobro, a svako ima svoj neki... Ali svako ima pečat. Svoj Pejović, Dani, Andrej, Miloša. Ovo i ovaj, i Milan, apsolutno to. Pa vidi, dobro je, uklopili smo se. Ono što je lijepo jeste da je domaći proizvod. To je nešto kada je dosta više licencije. I upravo si. A kaži mi, je li se stand-up komičar rađa ili može da se nauči nešto? Pa vidi, sad može da se nauči, sad diskutabilno je, može se ono da rodi se, ono, ne, ima talent, ali ima, vidi, talent, ali opet talent je 20%. Da, talent mora da postoji, ali mora da se nagrada. Talent je 20% u pravu se, znači ima, recimo, Zika Sokolović, nije tajna, to je glumac teškaš.
ali je jedan profesionalac. Teška, dobro, teška. Pa ne, to mi u slengu kažem. Aha. Al ga Zika ga radi, dok ga ne uradi i bude briljantan. Zike Sokolov, ali on ga, govorim dugo, ali znam iz Kamernog, to je ista naša matična kuća, on je tad davno otišao i napravio sam posao sjajan, ali imaju ljudi koji trećeg puta ga ovako urade. Ali je bitno, moraš se baviti time i raditi. Lijepo je što smo uveli stand-up komediju, neka velika vrata. Mislim, lijepo je neko voli klabi, niko, da nema selfija, ne bi ni znali gdje su bili. Onaj, ali ovo je za ne bilo lijepo neki stand-up, kao što vidimo, neka ovako čaša dobrog vina, možeš porazgovarati, nasmijet se. I mi nedjeljom najveće, onaj, bilo je malicioznost u početku, ovo je audicija za nove kursađije, iako ja nemam ništa protiv kursađija, svaka roba ima svoga kupca, ali, daš, odmah te ono... Ali ozbiljne rejtinge sa odmah ima. Ozbiljne udara, ne može, ali, ne može i, u Srbiji nikoga se pohvali svemirski brod. Svemirski brod. Ne, ne može nikoga se pohvali, to je naša nacionalna neka slabost. Bravo, da, da, odmah ćemo da pljunemo. U početku je odmah da ovo, ali kasnije već raz... Pljuješ iako i ne znaš tačno šta je. Super je to, plemen... No, onda se grafija je svetska, mislim, onda je totalno... Znači, ako je ono ludilo, ono nešto ustaju, okreću za neke munje, neka... Ne, ozbiljno, znaš, stvarno izgleda... Skupo, ne možeš više jeftino oči prodati bravo ljudima, ne možeš, 21. je vijek. Stvarno, mnogo je se pojeftinilo, bravo si. Ne, pa znači, ja onako vrijeđati inteligent, vrijeđati oči, ti pogledati. I onaj, lijepo je što imaš djece, Novi Slavko Štimac, no, Salašno, mi imamo pretalentovane djece, koji će danas sutra neki pozorišni ili filmski reditelj uzeti i... To je lijepo, ma super je, sve što je onaj domaće i to, ma, to i što ti izazade osmijene lice. Ma zadržat ću te u sljedećoj emisiji, da znaš. No, nema, nema, da sediš ovdje dok traješ kampanje. Ako si mi ono, majke moje, tako mi drago što ste upoznali. Silvija, ko vama... Koja naslovna strana najbolje prodaje? Koja pevačica, koja glumica? Pa Ceca ovih dobro prodaje. Sad, teško pitanje. Zavisi. Uopšte nije ni pravilo. Uopšte nije pravilo da sad uvek, ne znam, da li je to Ceca ili Jelena Karleuša. Zavisi od aktuelnosti, od može teme. Može i Sadačić. Ne možemo mi da stavimo na naslovnu stranu, na primjer, Ceca, ukoliko je danas, ne znam, rat u Makedoniji. Znači, nekako da, ne postoji to pravilo, da, nego od samog trenutka šta se dešava u zemlji u odnosu na to i pišemo. Tako da nema toga, da. Ali svakako da su velike zvezde, što estradne, što pevačke, što također i političke, da. Svakako da su to osobe, ličnosti koje na neki način prodaju novine. Ali nekako opet moram to da kažem. Malo pre sam razmišljala, to je na kraju krajeva i pitanje ko je stari kokoška ili jaje. Da li mi kao mediji moramo da plasiramo čitaocima i gledaocima ono što mislimo da je pametno i da bi trebalo, sjajno, ili moramo da im damo ono što oni žele da čitaju, da bi nas kupovali ili televiziju da bi gledali, da bismo uopšte opstajali. Znači, to je sada pitanje neko, ne znam ko bi uopšte umeo da da tačan odgovor. Da li mi zaista možemo uopšte da promenimo široke narodne mase? Možete, ali bi trebalo da se slože svi. Pretpostavljam da je to jedan dug period. Mi smo na kraju krajeva konkretno u Kuriru to i uradili. Kurir je promenio mnogo i njim. To može državni mediji, to može državna novina ili ne znam... To je nacionalni interes. To je od školstva, obrazovanja, ministarstva. A komercijalni mora drugačije da razmišlja i mora drugačije da se bori. Neki da sam čitao jedino, 400.000 ljudi nema zuba u glavi u Srbiji. A to je oni koji znaju za zubara je rade. Znaš, možete imati nedostatak kalcija, ne znam, nešto se desno zagrizo, čekić. Ali... To je oni koji znaju za zubara. Gdje su oni koji ne znaju, nikad nisu otišli, imaju zubarski karton. Obrazovanje je neophodno, ali to je način, ne može Kurir to ni sve novine ovog svijeta promijeniti ako nema ministarstvo obrazovanja, ministarstvo ovo, porodice, ne znam čega, sve kompletno nacionalni, osvijesti ljude, obrazovati tako da ne gutaju te bedastoće, ovo i u samim tim odmah, da, ovo što si rekao, bio sam na kafu, niko nije prišao, jer to je sredina u kojoj si bio, da si bio vamo, bilo sreće, idemo tako to. Je. Znači, da, sve, ali mora se raditi jedino obrazovanje, jer kad je čovjek obrazovao, ne može progutati te gluposti razne koje sad može progutati, mrtav hladan, pa na kraju krajeva ne to ovaj da valja, ovaj ne valja, nego ovo da je super jer ova nas mrzi, ajmo ga ubiti i idemo, pobijemo se. Pa i neki standard da svako ne može da postane novinar, da svako ne može da postane pevač, da svako ne može, da ipak nešto moraš da daš neko znanje. To je jedno vrlo složeno pitanje na nivou cele države. Ali evo i tu se sada postavlja pitanje školstva, obrazovanja u smislu, znači da, danas možeš da se obrazuješ da budeš novinar, vrlo lako, glumac, mnogih akademija ima, znači ne talent, ali si ti platio neko školu, ja sam strašno volao da budem glumac, ali ne, ne,
nema šansa. Ja pjevač. Znači, ja da, volo da vodim dnevnik, pa ni to mi nije, znači, pa sam se negde našao, jel da? Tražio se, pa to ja iskreno govorim. Ali znači, i to je to školstvo o kome govorimo, znači. Ja sam sam napravio emisiju, vodio periferni dnevnik. Ima centralni, a periferni. Baš o to sa željom, jer znam da ja nikad neću. A Maca, ti si rekao da ti je Silvio Berlusconi ovaj, idol. Uzor, kako da ne. Ta, to je dužno poštovanje svim koji se voli politiku. I da su ti omiljene društvene igre orgije. A zato ga voli, verovatno? Normalno. Ja sam mislio, on je mene zvao, ma kakav ovo. Ne, on je mene zvao jer ja toliko imam te obrazlje i mašte da bi te ti par... Ljudi vole, ljudi žive, jedan je život ljudi, neki dan sam. A to niko ne razume do kraja. Mika Antić pokao, pa kaže ono, dok drugi raspravljaju o životima, vi odmahite rukom, očmo i odživite ga. Znaš, ali stvarno je jedan život i toliko banalni stvari koje nas troše, a apsolutno ne treba. Misli da ništa nije komplikovano, ali odjednom kad ti naiđeš upravo na to, na ljude koji ne trebaju biti tu, na tim mjestima. I koji je tvoj životni moto kad tako razmišljaš? Ne mogu sad jedi pive, seli se i ne ne znam, životni moto. Daj da ono, mislim da je najljepše stvari koje čovjek jeste roditeljstvo, znači biti roditelj. Ako nekom slučajno Bog ne da, postoje ustanove gdje su nezbrinuta djeca, gdje neko iz ovog onog razloga ima djecu, a ne bavi se njima. Što? Znači, ako zvoli, mislim da ti to stvori totalno drugi dijapazonost, pogleda na svijet i ostalo, i lijepo je to, na kraju kraja, to produžetak vrste, jel? To da neko dijete i da napraviš čovjeka od njega i putovanje. Putovanje je nešto najljepše i nije skupo. Ti kad skontaš ovdje i potrošiš iste pare, upališ auto, pa polakice. Samo nekad ti novi ljudi, nova poznanstva, to je nešto što je najljepše. I druženje, jel, prijateljstvo. To je normalno. I seks. Pa dobro je, seks, da se ne ložimo. Tebi, Goran. Pa složio bi se ovom delu. S ovim posljednjim. Da, i ovo putovanje, ja sam puno putao. A ti si poznat po druželjubivosti, da se družiš sa... Pa jesam, jako volim ovaj, ja sam stvarno, volim muziku, volim uopšte ovaj, volim društven sam, mislim, socijalno biće, ili društven sam čovjek. Igra domine. Da igram domine. Čovječe na ljudi. Volim ovaj... Neki dan sa igra. Volim stvarno ovaj dobar provod, ali vrlo volim i da se osamim i da budem u nekom mirnom kutku i to mi nekako. I apsolutno roditeljstvo što rekao, to je nešto što je najlepše i što zaista ovaj oplemenjuje čovjek. I činiti dobra dela, ako god može i ako može ovaj dobrim se vraća, to je sigurno. Pa lepo. Da. Pa meni završimo emisiju. Meni svakako roditeljstvo, ali ja ću to tek da iskusim, još nemam tu životnu privilegiju. Mada sigurna sam da ću imati dosta dece, potičem iz porodice gde nas je četvoro. Ja sam ovaj najstarija, tako da mnogočlana porodica, ja pretpostavljam da mora negde i da se nastavi ovaj tim tempom. A šta je najvažnije u životu i kako ja živim? Pa ne, znaš šta, gledam da svakog dana uradim što više dobrih stvari, što za sebe, što za opšte dobro koliko mogu, a da gotovo ne uopšte ili što manje uradim onih loših, ono, ili bilo kome da naškodim, nekako na bilo koji način, ono. I stalno se trudim da pomognem, a to naša profesija stvarno može, konkretno novinarska. Ja više spadam u one novinare, pošto i radim te društvene rubrike. Ti nisi u one novinare koji uništavaju živote? Nisam, zaista. Ja, evo da se pohvalim, čak sam i dobila nagradu Udruženja novinara Srbije za novinarsku humanost, što je godišnja nagrada, što je evo, velika stvar. Nisam ovo ne pominjem u suštini, ali evo sada sam htjela da ovaj kažem da je to negde dokaz da mi stvarno možemo da pomognemo. Ja sam ovaj kurir se stvarno promenio. Nije problem vas novinara, nego je problem, meni je to krivo što je UNS, NUNS ili kako god već, što je dozvolio da infiltrira u svoje redove osobe koje bez va... Znači, po meni je pljuno bez jednom, nam je nađem na Twitteru, ajde da vidim kome je ono, pa ovo, i piše ovako, citat, citiram, ime i prezme, neće časiše kako se futava zove, i piše, medicinski radnik, zarez, koji se već dugi niz godina bavi novinarstvom, zarez, neki kažu vrlo uspješno. Pa znači, ne, da nije žalostno bilo bi zaista ono smiješno, ali to je bolesno. Znači, to je isto kao kad bi neurohirurg, mogla ja biti malo neurohirurg, i uđe malo ovo, ili ginekolog, idemo, ja ću, ne može oči moje lijepe, pa stoji. Skuća za ovog lekara što ne može preko veze, izniš ovaj genijalac.
Zoran Radovanović, direktor kliničkog centra Niš, je pre dve nedelje postavio na svom sajtu, odnosno na sajtu kliničkog centra Niš, napisao ovako: vapaj direktora, molim sve prijatelje, kolege, poznanike, rođake, dalje i bliže, da mi se ne javljaju i da ne mole da ih preko veze zaposlim u kliničkom centru Niš. Nikome se neću javiti, do sada je stiglo 7000 poruka, poziva. Ne mogu više to da izdržim. Tako da... Kao u klinici Mayo u Americi, idu na testiranje i oni najbolji prolaze. Brate, mili, mislim da ćeš lepše. Ja sam rekao, molim sve tekstopise i one koji su budući, ne šaljite mi tekstove, neću proviziju i procenat, ne nudite mi ništa. Da. Jer je stotina ima, znaš li? Odlično. Da iskoristim priliku. Magazin Ona vam poklanja list koji se čita i čuva, jednomesečno izlazi. Hvala. To je jedan broj. Hvala. Evo, deca, iskreno. Kurir nam poklanja. Kurir, da. Normalno, hvala. Današnji broj. I ja vam poklanjam po jedan moj roman. Normalno, hvala. Hvala. Jel smo se to jesti? A ovo što stoji za tebe, ovaj, pošto imaš. A pošto sam ja pročitala ovo, ajde da vidimo tu drugu. Da bome, a ovo jedan je za Sašu Popovića, molim te da mu predaš. Vrlo rado. I recimo da ga volim. A to možeš da napišeš? Hoću napišeš. Molim te, znači sve tako kako si rekla. Hvala vam, baš se rado, bili ste divni gosti. Hvala i tebi. Hvala tebi, da. Malo su nam ova meša, pa dobar ti ovaj, malo ovo, već tu nekako, već umori. Poštovni gledalci, laku noć.